ima se puno posla u planu od strane direkcije, mi smo tu da ispomognemo I da radimo onaj naš deo, tako da ćemo u nedelju u glavnoj ulici, krenut ćemo tu negde od okruga, pa sve najviše do ulice Danila Kiša, da uklanjamo ova stara stabla, vrši se potpuno renoviranje tog trotoara. Zbog saobraćaja koji u toku radnih dana morat ćemo da radimo nedelju, tako da ćemo ovu I verovatno narednu nedelju posvetiti tome. Radimo te pripreme I za ulicu Danila Kiša I tamo se radi potpuno novi trotoar I novi drvored. Tako da eto u dogovoru sa direkcijom pomažemo jednim drugima I krećemo da radimo. Vreme je za sad dobro, to nam je važno. Valjda će poslužiti da se poslovi završavaju na vreme. Ovo su ti sadržaji, kad budu sledeći vidjet ćemo se ponovo. Mnogo vam hvala. Hvala.